U trećem kolu polufinala play-offa prve ligi u futsalu Loznica je sinoć savladala ekipu Konjarnika rezultatom 4:1 i na taj način se plasirao u finale. Utakmica rezultatski možda laka, ali svi oni koji su gledali videli su to i nije bilo baš tako lako. A ovako, još smo pod nekim utiskom, znači što se tiče i utakmice i plasmana u finale. Pre svega, ajde redom da krenem prvo još jednom da se zahvalim stvarno lozničkoj publici koja meni ovo prvi put u karijeri da sam kao trener imao ovakvu podršku. Ovo je bilo stvarno neverovatno da obe tribine se napune puna hala. Ja bih ovim putem da im se zahvalim i da im kažem da verovatno oni nemaju svest koliki je to nama vetar u leđa. Nadam se da će tako ostati i u ovoj finalnoj seriji. Što se tiče utakmice sa Konjarnikom, ko je ušao u halu 5 minuta pred kraj i video rezultat, rekao bi, aha, ovo je bilo lagano. Međutim, s tim se ne slažem ni ja, ne slažu se ni igrači, a neće se složiti ni uprava kluba i ljudi koji su bliži klubu i oko nas. Svi znamo kako igrati sa Konjarnikom, samim tim što je bila ovo polufinalna serija, to je bila ogromna odgovornost i pritisak je, slobodno ću reći, bio veći na vama, na nama, nego na njima. Prvi put u istoriji da se Loznica plasirala u finale. Igrali smo treću utakmicu, doduše jeste u svojoj hali, u svom gradu. Igrali smo treću utakmicu koja je bila odlučujuća. Sve se ovo završilo kako treba, nije bilo kartona, nije bilo povreda i nadam se da ćemo ući spremni za finale. Šta je po vama najveći utisak, osim naravno publike koja je negde u broju oko 1500 gledalca došla da vas podrži, vezano za samu igru? Pa najveći utisak, dobro, svakako me kao trenera raduje to što su igrači koji su bili u prvom i da kažemo u nekom drugom planu, odradili, svako je stvarno odradio svoj deo posla. Ne mogu da zamerim na ono što smo se dogovarali tokom nedelje i spremali za Konjarnik, opet ne bi ulazio u neke detalje, ali svaki igrač je izneo svoje. Znači, ponavljam još jednom, ja ne volim da kažem da je neko u prvom i drugom planu, ovo je jednostavno timski sport, ovde učestvuju svi i uvek se može desiti neki peh i karton i povreda i da nekome nije dan, ali neverovatna je stvar da opet kažem, energetski smo bili na jako dobrom nivou, nošeni navijanjem publike, domaćim ambijentom, halom, bilo je stvarno fenomenalno i iz toga mogu opet reći da su momci odradili stvarno svoj deo posla na vrhunskom nivou. U nedelju 20 časova Lagatoru dočekujete ekipu Fona, počinje finalna serija. Ekipa Fona je manje više napravila iznenađenje, eliminišavši Vranje. Dakle, u nedelju 20 svi u Lagatoru. Pa da, pozivamo ovim putem publiku da probamo da ispunimo halu. Pa nek bude kako je bilo sad protiv Konjanika, ja ću biti prezadovoljen. Ekipa Fona je ekipa koja brani titul. Sav respekt imamo prema toj ekipi, bez obzira što su oni na papiru možda delimično oslabljeni za razliku od prošle godine, ali to je ekipa koja brani titul, ekipa koja, opet po meni sad neko će reći, ali moje mišljenje je bilo i pre ove polufinalne serije da ekipa Vranja, moja prognoza je bila da se neće plasirati u finale. To mogu da kažem zato što sam stvarno imao takvo mišljenje. Gde je njihova greška bila, neću da ulazim u to, sami će verovatno analizirati te stvari, ali opet kažem, respekt prema ekipi Fona, nadam se da će moja ekipa i moji momci biti na pravom nivou u nedelju i da otpočnemo i otvorimo seriju kako treba.